Drugi kanal Ružičaste televizije, 17 časova. Vi ste tu, Mina i ja smo tu i može da počne još jedno druženje sa ekipom Pink Worlda. Pravo mesto, pravo vreme, sigurno sam pravi domaćin i vidjet ćete u nastavku, a verujem i prava publika koju zanima baš dobar showbiz i domaći i strani i vidjet ćete i neke zanimljivosti. Naravno, prošetat ćemo u Beogradom, ali sve to u narednih, naravno, pola sata ako budete bili uz nas, a verujem da hoćete. Još jednom, dobrodošli. Malo istine, malo tračevi, odnosno malo više istine, ali i malo manje tračeva ili bar oni tračevi na kojima mogu da se baziraju neke buduće istine, očekuju vas u narednih nekoliko minuta. Sledi blok domaćih vesti u kom pričamo o ličnostima i tračevima o kojima je u protekla 24 časa pričao ceo region. Karima Tahari, kog svakog petka možete gledati u ulozi jednog od članova žirija Pinkovih zvezdica, jedan je od najpopularnijih izvođača regiona. I naravno s razlogom, jer postoji zaista mnogo hitova koje su obeležili godine za nama. A svoju popularnost i uspeh on je to pokazao i nedavno na koncertu u Beogradu i naravno nastupima širom regiona i sveta iz meseca u mesec, a sve to sročio je i na jedan novi CD, u pitanju album koji je sadržan od kompilacija starih i novih pesama. Đorđe Balašević je jedan od autora i muzičara koji su, čini mi se, najcitiraniji na društvenim mrežama, naravno zbog fantastičnih stihova koje je upravo on napisao. Ovaj muzičar ne krije da mu je inspiracija za muziku ljubav, to jest njegova supruga. Moram da se nadovežem, Balašević, Bukovski i Vandrić, je li tako, od prilike kada su društvene mreže u pitanju, ali u nazavku nećemo govoriti o pesmi Olivera i ako se njegova supruga tako zove, već o pesmi Provincijalka, naravno saznaćete kako je nastala i zašto je baš jedan dom značajan za ljubav ovo dvoje. Da li zbog onog spota s početka karijere Mije Borisavljević, kako da ne, ili zbog nečeg drugog, pak ovu pevačicu često dovode u vezu sa elitnom prostitucijom. Ona je konačno o tome odlučila da progovori. A šta je rekla, čućete u narednim minutima. Ovih dana javnost neprestano govori o vezi fudbalera Aleksandra Kolarova i manekenke i dizajnerke Kristine Mijačević. Sad, da li su oni bili zajedno ili ne, još uvek ne znamo, ali ono što se zna jeste da fudbaler i njegova zakonita supruga Vesna Kolarov uživaju u ljubavi. E sad, kada budete videli sledeće fotografije, sumnje neće biti i mislim da će to biti konačna potvrda da su njih dvoje zaista bili zajedno, posebno ako se uzme u obzir da nikada niko od njih nije to demantovao, iako je naravno više puta imao prilike, a i brojni svedoci su mogli da potvrde istinitost ove priče. O toaletama koje su poznate dame prošetale na Met Gala žurci priča se i dan danas. Ja i Mina smo malo čas govorile o najlepšim kreacijama. Izdvojile smo Amal Alamudin, Jennifer Lopez, Beyoncé, Kim Kardashian. E sad, Kim Kardashian je prošle godine bila dama čiju su kreaciju najviše kritikovali. Sećate se sigurno one cvetne haljine. Doduše, tad je bila trudna pa se upoređivali sa cvetnim kaučem. A ove godine neko drugi je na tapetu. Ove godine to je Rihana i vidjet ćete naravno u nastavku i zašto. Verujem da ćete i vi dobiti neki motiv ili inspiraciju da uporedite Rihaninu haljinu da li sa nekim obrokom ili sa nečim drugim, ali u svakom slučaju naravno da je uzburkala društvene mreže i da su različito reagovali i na njenu pojavu i na njenu haljinu. Kako smo krenuli, Anđela, danas u emisiji, čini se da Kim Kardashian pratimo 24 časa u stopu, ali naravno ne pratimo mi, već svetski mediji, budući da ona u ovom momentu sigurno jeste najintrigantnija i najzanimljivija ličnost za javnost i uopšte, hteli, ne hteli, morate da znate sve šta se dešava kod nje i ne samo na Met Gala balu, već naravno i sutradan ujutru. Kao što smo već rekli, Kim Kardashian je zablistala na Met Gala žurci, a naravno zablistala i sutradan kada je išla na promociju svoje knjige. To što je obukla stajalo joj je kao saliveno, ali naravno ne slučajno. Ali verujem isto tako da je mnogima i zaparalo uši ovo da je išla na promociju svoje knjige, da Kim Kardashian ima svoju knjigu.